Pomoć Nikolaja Čudotvorca. Ovu priču o čudesnoj pomoći ispričala mi je za vreme jednog od mojih dolazaka kod svekrve u mali ukrajinski grad N, o kojem sam već pisala, žena po imenu Natalija. Bilo je to davno, pre 25 godina. Mi tada ni o kakvom Bogu nismo razmišljali i u crkvu nismo išli, počela je ona. Znaš li osmospratnicu preko puta bolnice? Da, znam tu osmospratnicu. Ja i deca maltene svaki dan pored nje prolazimo kada idemo u šetnju. U toj kući su na četvrtom spratu živeli Natalini prijatelji Jelena i Eduard sa svojom decom Kostijom i Inom. Dečaku je tada bilo 15-ak, a devojčici 2,5 godine. Jednom je Lena sedela u sobi i vezla, a deca su se igrala na terasi. Na jednom Kostija utrčava u sobu i viče: Mama, Ina je iskočila za lopticom. Žena je užasnuta pojurila na terasu, pogledala dole i ugledala ćerku kako leži na okruglom cvećnjaku. A dok je trčala dole, setila se da je upravo juče susedka koja je posadila taj žbun utaknula u njega elektrode da niko ne bi kidao cveće. Izbezumljena Lena je zgrabila, pod navodnicima, mrtvu devojčicu i potrčala s njom u bolnicu. A ova je odjednom došla k sebi i počela da viče: Mamice, mamice, mene je deda za haljinicu držao, mene je deda za haljinicu držao. Lekari nisu našli kod Ine ni jednu grebotinu i poslali su preplašenu i uplakanu majku sa ćerkom kući, a devojčica je uporno nastavljala da pominje nekog dedu. Uopšte, devojčica je dosadila roditeljima s tim dedom, seća se Natalija. A mi, sećam se budale, sedimo kod njih u gostima, slušamo tu priču i grohotom se smejemo glupim fantazijama deteta. Kakav deda? Sreća, slučajnost, rodila se pod srećnom zvezdom, a ne deda. Posle nekog vremena Lena i Edward su s decom otišli u selo u goste kod muževljevih roditelja. Prilaze kući, tek što su izašli iz kola, a Inočka, gurajući se između babe i dede koji su izašli da ih dočekaju, pojuri unutra i viče: Evo ga on, onaj deda, i pokazuje na ikonu Nikolaja Čudotvorca. Zatim je cijela porodica otputovala u Rusiju i ja sam izgubila vezu s njima, kaže Natalija, sada već duboko verujuće. Tražila sam ih na društvenim mrežama i nisam ih našla, a tako bih htjela da saznam šta je s njima dalje bilo. Čuvši od Natalije ovu priču, iste večeri sam ispričala sve krvi. Baka Katja, tako je zovu deca, tako je zovemo i mi, nimalo se nije začudila i kaže: A kod nas je susednom ulazu s petog sprata ispao dečak i također nije o grebotine. Ona je ubeđena da to nije moglo bez Nikolaja Čudotvorca ili Anđela Čuvara. Čudo svetog Nikole na stanici u Harbinu u Rusiji. Na stanici u Harbinu nekada su Rusi stavili jednu veliku ikonu svetog Nikole. Pobožni Rusi su palili sveće pred tom ikonom pri polasku na put ili pri srećnom povratku s puta. Na Ruse ugledali su se i sami Kinezi, pa su i oni poštovali tu ikonu i pred njom su palili sveće. Kad su Rusi bezbožnici uzeli železnicu u svoje ruke, oni su naredili da se ta ikona sa stanice ukloni. Međutim, tome se usprotive najviše Kinezi govoreći: Šta vam smeta taj dobri starac? On tu stoji tolike godine, mi nismo od njega vidjeli nikakva zla. Ne damo da se on dira i uklanja. Bezbožnici se uplaše narodnog protesta i ostave ikonu na svom mestu. I tako začudo nekih 10 godina ta je ikona stajala na stanici.
U Harbinu, pod vlašću ruskih bezbožnika, Sveti Nikola nije se dao pokrenuti, skloniti. To je još većma pojačalo revnost i pravoslavnih Rusa i nehrišćanskih Kineza da tu ikonu čuvaju i da pale sveće pred njom. Posle je ta železnica prešla u ruke Japanaca i naravno ikona je ostala na svom mestu do današnjeg dana. U ovoj 1935. godini pak desilo se nešto što je još više skrenulo pažnju celog Harbina na tu ikonu. Tamo iza Harbina ima jedno brdo kraj reke Sungare. Vlasti su htjele podizati tamo nešto, pa je trebalo da se brdo kopa. Kopalo se dugo i mnogo. Jednoga dana igrala se deca kineska tamo pod onim brdom gdje je bilo mnogo otkopano. Kopanjem brdo je bilo toliko podriveno da se gornjim delom nadnosilo i visilo, tako reći, kao neki krov. Baš su se tu deca igrala kad im se na jednom javi neki starac bele brade i reče im da odmah odatle beže. Deca bezvoljno poslušaju starca, plašeći se više njegove pojave nego ičega drugog. Tek što se deca udaljila, padne brdo sa strašnim treskom. Da su deca tu ostala, sva bi izginula. Kad to videše deca, ona jave da je takav i takav starac tu poginuo. Kad su radnici otkopali zemlju, nisu našli starca. Nekoliko od one dece nađu se posle toga na stanici, pa kad pogledaju ikonu Svetog Nikole, uzviknu: eto, to je onaj starac što se nama javio i što nas je oterao ispod onog brda.